A ostajemo, da, mi u ovoj temi. Samo sada idemo u Novi Sad iz daleke Kine. Biciklistički klub Novi Sad i osnovna škola Ivan Gundulić iz Novog Sada pokreću projekat Biciklom do škole. A ideja projekta je da se deca edukuju i aktiviraju kako bi bili bezbedni i samostalni u saobraćaju. Kada počinje akcija, pitamo koleginicu Aleksandru. Aleksandra, kada i gde će biti organizovane akcije vožnje bicikla do škole? Projekat će biti realizovan na Podbori, a kada, pa zavisi od vremenskih prilika u novembru mesecu, a nadamo se da će biti sunčano. Ovoga jutra sa mnom je Nemanja Vajs, direktor biciklističkog kluba Novi Sad. Evo, za početak, dobro jutro i hvala vam što pričate za naš program. Kako teku planovi i šta sve podrazumeva ovaj projekat? Dobro jutro gledaocima Radio Televizije Vojvodine. Projekat je počeo u utorak tako što smo podelili zaštitnu opremu učenicima osnovne škole Ivan Gundulić, gde je učiteljica Vesela Mačkić. Ideja projekta je da deca zaista dolaze biciklom do škole kako bi smanjili saobraćajne gužve i to da ih roditelji dovoze do škole. Ideja je nastala zato što je to moja škola. Ja sam išao u tu školu i nama je bilo normalno da se vozimo biciklima. Projekat će teći u pet faza. Prva faza je obavljena, to je podela te zaštitne opreme. Druga faza je teoretsko predavanje koje će obaviti stručnjaci iz Agencije za bezbednost saobraćaja. Treća faza je međuvršnjačka edukacija, gde će drugi mladi biciklisti pokazivati pravilnu vožnju bicikla drugarima. Četvrta faza je praktična vožnja biciklom. Svi zajedno ćemo ići da se vozimo po Podbari i da vidimo koje su to ulice koje deca koriste i da ih izvedemo na prvu biciklističku stazu gde su oni bezbedni. I peta faza je da bi se cijele godine pričalo o biciklu i o biciklizmu, bit će literarni i likovni konkurs gde će najbolji učenici dobiti bicikle od nas. Mi ovde govorimo o biciklizmu i o tome da decu učimo još od malih nogu da se okrenu nekim alternativnim putovanjima, da tako kažemo. Šta je zapravo poruka i šta je cilj, neki dublji da kažemo? Cilj je da deca budu aktivna, da prepoznaju bicikl i kao prevozno sredstvo i kao sport. Nama kao biciklističkom klubu jeste zadatak da oni budu u sportu, da možda najbolji od njih koji se pronađu u tome zaista i upišemo u klub da se bave biciklizmom, a ono što je nama važno jeste da budu na vazduhu, da se bave sportom, da brinu o zaštiti životne sredine. Novi Sad je idealan za biciklizam, najbolje, najkorisnije prevozno sredstvo i da ih od najmlađih nogu edukujemo, da budu bezbedni, da roditelje ubedimo, odnosno da roditelji budu sigurni da su im deca osposobljena za saobraćaj. Upravo ta praktična vožnja i treba to da uradi, da mi zajedno sa njima u grupi vidimo koje dete je naprednije, koje dete mnogo više spoznaje opasnosti saobraćaja, dok ima možda one dece koje neće biti odmah u startu spremna na to i da damo signali učiteljici i roditeljima da treba još malo vremena da ta deca sazriju kako bi stvarno bila bezbedna, da ne bi došlo do povređivanja. Vi ste juče već podelili kacige, već ste spremni za akciju? Jeste, akcija je prošla jako lepo, mnogo dečjih osmeha, deca su bila oduševljena sa opremom koju su dobili i to je nešto što je dobro, nešto što želimo da sledeće godine bude još na većem nivou, da uključimo celu školu, a zašto ne i ceo grad, a svakako ideja je da se osnuje biciklistička sekcija u okviru škole, gde postoji tako jedna dobra, pozitivna klima i mi to samo treba da iskoristimo. Svakako, ovo je pilot projekat i nadam se da ćete sledeće godine nastaviti i u drugim školama. Tako je, već su nazvale par škola u Novom Sadu, da li ćemo dolaziti kod njih. Mi želimo da u ovom četvrtom razredu ovaj projekat krene, da vidimo da li ima nekih manjkavosti ili da li nešto treba da menjamo i kada ga zaista upakujemo onako kako treba i kada vidimo da dobro radi na terenu, onda ćemo ga lako preneti i na druge škole u Novom Sadu. Hvala vam još jednom što ste pričali za naš program. Hvala i vama. Eto, dragi, čuli ste, ovo je bio Nemanja Vajs, direktor biciklističkog kluba Novi Sad. Studio. Hvala ti, Aleksandra.